Marko, mi smo toliko toga rekli da je i meni i tebi sad sigurno teško da kažemo nešto što bi bilo novo. Ali možemo kažemo ono što je neki generalni utisak posle svega što se dogodilo. Ta igra brojki je u svakom slučaju karakteristika svega. 82 gola, samo 13 primljeno, 22 utakmice dobijene, ispravim ako sam nešto pogrešio. Ovde si preko 250 dana, ja sam se igrao tim 6. oktobrom, koji je neka simbolika, ali je za nas zaista dan koji je bio veoma značajan i vratit ću se na taj početak. Sigurno si želeo da si imao cilj da budemo prvi, međutim, ti prvi neki utisci posle prvih utakmica 3-0 u Paraćinu odmah, jesi rekao da to je to, moći ćemo ili je sve to išlo polako? Video sam da možemo, sad nisam mogao da budem siguran da će to biti tako. Svi znamo situaciju, mislim da se puno puta smo pričali i da se ne ponavljamo u momenta kad sam preuzeo ekipu, tako da video sam da možemo igrački, ali ono što stalno pričamo, kad ne zavisiš u sportu od sebe, onda je to najgora moguća situacija. Tako da je tu uvek bila neka potrebna doza opreznosti, odnosno jednostavno ne, možda ne čak ni opreznosti, nego samo je bila situacija da mi radimo najbolje ono što možemo, da skupljamo bodove, a da se nadamo da će protivnik negde da napravi neki kiks, kao što se desilo pogotovo u ovom prolećnom delu sezone, da su na, ne znam, da 3-4 gostovanja nisu rešili pobedama. Mi smo za to vreme kontinuitetu pobeđivali, uspeli da stignemo pa da prestignemo. Eto, na kraju da imamo tih 5 bodova više. Kažem da nisam verovao, verovatno se ni u tom momentu kad je bilo -7 ne bi uputio, ali iskren da budem, nisam znao kako liga funkcioniše i to je ono što smo negde rekli isto, da kad dve ekipe igraju, a te dve ekipe otprilike osvajaju 80-90% bodova, možda onda je praktično, nije nemoguće, ispostavlja se da nije nemoguće, ali jako, jako teško napraviti, odnosno dostići tu razliku. Tako da je to bila specifičnost. Tih 7 bodova, kad kažete nekom imate ispred sebe, ne znam, 27-8 utakmica, a protivnik vam beži 7 bodova, to je u nekoj, neću da kažem normalnije, nego u ligama, i u ujednačenijoj ligi, bilo kojoj, to nije neka nedostižna prednost. Ali kažem, eto, ovde oni su ekipa koja je svaki bod do poslednjeg osvojila na svom terenu, mislim, to je, eto, kuriozitet, ja ne znam da li se to desilo negde u nekoj ligi. Znači, da nijednom za 17 kola ne igrate ni nerešeno. Tako da, eto, kažem, malo je bilo prostora da oni naprave neki negativan rezultat, a za to vreme smo mi morali i dobijali s većim kontinuitetu. I evo, na kraju smo ispunili cilj, a to je ono, kao što ste rekli, najavi najvažnije. Imao se otežavajuće okolnosti, nasledio si tim, nisi ga ti selektirao, mora se da izvedeš tu polusezonu do kraja, da u januari, februaru pokušate da rešite određene probleme s obzirom da su otišli neki igrači. Tako da, taj period je trebalo nekako proći. Prošlo se kako se prošlo, Temnić je bio ispred vas, ali pretpostavljamo da si čekao januar da napraviš taj neki značajniji pomak napred. Pa iskreno, ja sam čekao da u januar da napravimo pomak napred, a mi smo u igračkom kadru napravili pomak unazad. Tako je. Tako se desilo, mi smo imali jedan plan, ali eto, tako je. Svi znamo da je klub, neću kažem amaterski, ali igrači nisu vezani ugovorima i to je nešto što, ne svi, neki jesu, ali velika većina nije, i onda jednostavno mi u nekim situacijama kao klub ne možete ili se niste zaštitili na vreme i onda nismo bili u situaciji, izgubili smo neki igrače za koje smo objektivno računali da će biti tu i da će nam dati mnogo više nego što su nam dali u tom prvom delu kroz opet neki zajednički rad, neke pripreme. I iskreno da budem, taj neki period kraja januara, početka priprema i tog u stvari samog prelaznog roka je bio negde neki, po meni, najturbulentniji, pre svega zato što smo izgubili tim praktično, izgubili smo puno igrača, nismo uopšte to planirali, nego i to kvalitetnih igrača, jednostavno smo samo želeli da sa 2-3, sa nekom dopunskom selekcijom podignemo neke stvari, a da taj kostur ostane. I to je u fudbalu, sportu uvek najlakše kad imate ekipu koja radi zajedno jedno određeno vreme. Oni su imali 6 meseci, da su imali 6, nadogradili bi se, ali eto, tako je kako je. U stvari se ispostavilo da smo mnogo veći broj bodova osvojili sa ovom ekipom.
koja možda po imenima nije bila toliko kvalitetna, odnosno imena nekih igrača i neke njihove priče koje su nosili ranije nisu bile takve kao ih momaka koji su došli. Ali i danas smo na nekom tu sastanku zaključili da je bukvalno svako od njih dao neki doprinos. Znači da ne imenujem te momke, ali svako od njih je dao određeni doprinos i to je ono što mi moramo biti zadovoljni time. Oni su dali u ovom momentu koliko su mogli, uz ove koji su bili starosedeoci iznili priču i tu moramo opet biti zadovoljni. Druga neka otežavajuća okolnost je to, malo si pomenuo Temnića dobio kući. U ovoj ligi je bilo uvek teško dobiti meč na polju. Tehnički uslovi, pritisak, ipak igralo se u mestima koje nemaju neku tradiciju igranja u Srpskoj ligi, da ne vređam nikoga, ali bilo je teško doći u ta mesta kao Radnički. Jesmo, ali smo pogotovo u drugom delu bili mnogo spremniji za to. Evo, ja mogu malu paralelu da napravim, mi smo prošli stvarno jedno 4-5 gostovanja, dosta ovako specifičnih u drugom delu. I rešili smo ih nekako, u stvari imao sam utisak, nego ova ekipa koja je igrala drugi deo je bila više spremna da se takmiči, da se bori i da iz nedelju u nedelju to radi nego ekipa u prvom delu. To je ono što je negde, svi znamo, nije najbolji skup pojedinaca, odnosno samo skup pojedinaca, da, najbolja ekipa, nego jednostavno u ovom drugom delu smo uspeli da napravimo ovo drugo, da budu tim, da veruju više, da izlaze i kad dolaze na takva gostovanja, imali smo i kažem da ih ne imenujem sad, video vas jedna rešenost da se utakmica dobije, da li na ovaj, da li na onaj način, uvek tamo kad odemo i kad odemo na neke terene gde nije moguće baš lepo i kvalitetno i tečno igrati, mi kažemo, vidi, imamo jasan cilj, ajde da ga napravimo tako, tako ili tako, ili onako kako mora i kako uslovi dozvoljavaju, i uvek smo pronalazili na sreću način da to uradimo. Osim, mi smo samo sa poslednjeg gostovanja gde smo primili gol iz kaznenog udarca u zadnji minut, igrali 1-1, sve ostale gostovanje smo rešili. Tako da to je pokazalo da ta ekipa i ta grupa momaka stvarno ima taj karakter i da je rešavala to. Da li možemo da konstatujemo da ste u stvari vi igramo napolju, dobili prvenstvo, da ste razbili tu famu da Radnički kad prođe tunel gubi utakmice, jesu bili tereni kakvi su bili, ali vraćali ste se u onom stilu, mi smo Radnički, došli smo da vas dobijemo. Pa kako da ne, to kažem, jer od kad sam ja na čelu stručnog štaba, to je, koliko ne znam, 25-6 utakmice, nije bitno sada, samo smo imali taj poraz u Bošnjacu, imali smo tu nerešenu utakmicu koju sam spomenuo, ali i koja nam je matematički donela titulu, koja je onda praktično bila kao pobeda. A sve od druge utakmice smo rešili, sigurno da je tako, sigurno da smo tim igrama na strani gde smo osvajali ogroman broj bodova, što i protivnici naši nisu radili, uspeli da stignemo i prestignemo. I normalno ono što moramo reći da je taj direktan duel bio izuzetno bitan, jer da se nije rešilo tako kako se rešilo, pitanje da li bi opet mogli da uhvatimo ta 3, odnosno 4 boda zbog boljeg međusobnog skora da do kraja napravimo ono što smo napravili.